ja sam Boris Maneken. Stomatolog, izvinite. Stomatolog, izvinite. Maneken stomatolog. Maneken stomatolog. A, brat, ima da sede, a, brat, ima. Znate, ja sam... Jelena, ti odgovorim. Ja sam absolvent stomatologije. I... Ja sam se bavim manekenstvom, ali... Moj motiv što sam ja ušao ovde je... da pobedim, da zaradim pare, da otvorim ordinaciju. Pa ća, pa ća! A? Bravo, bravo.